Dobro jutro, dobrodošli na kanal Tri rođaka sa sela. Prošlo je puno vremena, puno stvari izgovoreno, puno ljudi spomenuto, neki smatraju da su napadnuti, drugi smatraju da nismo u pravu treći polemišu oko nekih stvari. Interes nam nije bio da se bavimo istorijom, niti možete da se bavite istorijom onako kako su je napisali ljudi koji su je pisali za sebe, za svoje familje, za svoju decu, svoje žene, odnosno zono što danas vladaju, za njihove savetnike koji žive svuda po svetu. Koriste i upijaju sve to. I ništa se nije promenilo od 1543. do danas. Želim da napomenem da sam otkrio da te grupacije ljudi, koje ja zovem fanariotski, koji nemaju vezečak, možda ni se time koji su mnogo dublje i otkrio da oni pokušavaju <kuh> da presele василенску патријаршију у охриду односно да заузму пећ због тога им је потребна та територија и то још за време тита и svih осталих јако велики то пројекат јер су и тада и сада сматрали да ће једног дана пасти јерусалим односно не желе да стоје поред турака i žele da beže da imaju svoju nezavisnu teritoriju ne radi se o nikakvim cincarima ne radi se o nikakvim grkovlasima radi se o patrijaši i fanariotima o posebnoj grupi pankelena odnosno bramana i ostali koji na teritoriji Kosova i Metohije odnosno sa Ohrojdom i Makedonijom žele da stvore novi Vatikan i to u dogovoru sa Vatikanom Rusijom Kinom Indijom i svim ostalima zato imaju ovaku podršku u većem delu onoga što su radili protiv svega protiv srpskog naroda od 1999. godine do danas, a možda i u vremenu Tita, odnosno Prvog svetskog rata, Prvog balkanskog i drugog, u istrebljavanju srpskog naroda. O tome ćemo posebno, ali sad se više nećemo baviti ovako pričama rekla kazala i sve ostalo, nego ćemo u odnosu na njihovo pričanje mi donositi, odnosno davati naše zaključke, opovrgavati njihove neistine i činjenice, dokazivati na koji način i kako su nas manipulisali i kako su organizovali preseljavanje i ubijanje srpskog stanovništva, što je osnov ukazivanja i pokazivanja na one njihove familije ili one grupacije ljudi koje se ne tiču samo Fanariota, ni Pankelena, ni Bramana, ni Isusovaca, ni Vatikanaca, ni Srba, ni Hrvata, ni Muslimana i tako dalje. Nisu samo Srbe bili žrtve. Žrtve u ovom regionu, odnosno učite u Evropi, su mnogo velike ući ćemo, polako i početi da ih analiziramo, kroz analizu organizaciju sukoba, odnosno uništenja čovečanstva, ovaj stanovništva u Evropi, u prvom redu Srba, nemojte zaboraviti da smo bili broj jedan u Prvom svetskom ratu, tako da ćemo iznjedriti tačne činjenice zašto i kako je neko nekada koristio navodno oslobodilački duh ili slobodu ili branio Srbe da nestanu Srbi. Zašto je neko neka spašavao Srbe da nestanu Srbi? Zašto je neka neko lustrirao jezik Srbima da nestanu Srbi? I obrnuto, ne samo Srbi, možda i Bugari, Hrvati, Ustemani. O Nemcima neću ni da pričam, o njima posebnu fuluskulu pripremam, da vidite kako su stare Germane uništili, kakvim su zločinima se služili, sličnim nama da ih unište. Isto to radim sa Rusima, sa stanim Rusima normalno, pa ćete vidjeti do kakve mere ti obrazi su slični, kako ih koriste i to baš onakvi narodi kao što su Indici, kao što su stari bramani, upravo tako. I drže zemlje kao što drže danas kod njih u kastama. Sve ti, svaki, svak, svako, svaki oblik njihovog vladanja bukvalno je prenešen na našu teritoriju, samo modernizovan. U dobrom delu Srbi su najgore prošli. Umesto da nas ima 50 miliona, nas ima veoma malo. I ne borim se. Ja sada za neku pravdu ne znam kakvu. Borim se da tehnički možemo da vidimo kako to nastaje. Otkrivanjem identiteta, načina funkcionisanja u svakom segmentu su vidljivi u društvu, ne mogu da se kriju, ne mogu da budu osmi putnik, a oni su po prirodi plašljivi i beže. Čitavog života su navodno bili trgovci, lingvisti, doktori, šta god hoćete. U svojim e, biografijama vi ne možete ni da stignete da navedete šta su sve oni bili, a plašljivi kozečevi. Bežali, varali, krali, pljačkali. Umesto krompira stavljali kamenje. Umesto brašna stavljali pesak, znati sami, zato ih i zovu tako kako ih zovu. Samo ću vam napomenuti, recimo, ovaj, da, da mnogi od tih familija odmah su postojali kod Turaka, glavni trgovci, kod Austrijanaca, kod Nemaca, kod Bugara i tako dalje. Došli smo do saznanja da je neko imao nameru da ove teritorije izprazni, uništi, da bi se nešto napravilo. Veoma je to bila velika priča. Ni u snu nisam mogu da verujem da Kosovo, sa delom Makedonije, odnosno Kohrida i ovaj deo Kosova, treba da im posluži za novu vaseljansku patrijaršiju, a da mi nestanemo. I zato se i pravi međunarodno, navodno, da svi hrišćani treba da žive zajedno. Shvatio sam u kom pravcu idu, shvatio sam šta hoće, za to im je potreba nestanak Jerusalema, za to im je potrebno oduzimanje Kosova i Metohije, odnosno Pećke patrijaršije, zato su i odvojili i uzeli nam Kohrid, i okricu karpije i kroz navodno cincare, kroz njihovu slobodu, što uopšte ništa nije tačno, kroz sve ovo što imate i što vidite, sve je bila zamka i foluskula i čitav sistem koji radio protiv nas i mleo nas od 1739. upamcite, kad je počelo to uništavanje, totalno normalno pre toga je bilo uništavanje po, po ljudstvu, preseljavanje i ostalog, o tome ćemo posebno pričati, Samo sada na konkretnim primarima, u emisijama istorijskim koje su puštane, a mi ćemo davati sud na vojnim kartama, tehnički objašnjavati zašto i kako, koje podizu te vune, ko su bili oni, vidjet ćete svaki put da je sve sakriveno i očevi, majke i dedovi. Vidjet ćete biografije naših komunista, vidjet ćete biografije ljudi socijaldemokrat... Srpske socijaldemokratske partije, vidjet ćete ko su bili ljudi koji su zadnjih 200 godina navodno oslobađali naš narod, navodno bili osloboditelji našeg naroda, navodno bili kreatori e, duhovnosti, odnos kako verske, tako i intelektualne i svega ostalog. <kuh> Nije teško to sve shvatiti. Da su svakog učenog Srbina, čak i njihovog čoveka, ubijali. Tako da faza, odnosno prelaz njihov, u stvaranju Novo, nove vasilijanske patrijaršije na teritoriji Kosova, dobro upamtite što sam vam rekao, je krenuo, samo što sa nama oni teško izlaze na kraj, isto kao i 1999. godine. Mnogo dešavanja u svetu, kao što je rat u Rusiji, vrlatno ste me pitati, odnosno, oko svega ovoga je nešto što je planirano mnogo ranije i nešto što vode velike sile i vodiće zbog prevlasti i zbog svega onoga, zbog tehnike, zbog mnogih drugih mogućnosti. Na nesreću uvek se to dešava negde gde su naši narodi živeli, koji ima nekakve veze sa nama. Ali idemo dalje i ne možemo se baviti tim velikim silama na način kako bi mi hteli da vidimo. Oni traže da mi budemo partizan zvezda za njih ili protiv njih. U prvom redu mi Rusima ne možemo da pomognemo ništa. Oni imaju toliku tehniku i tehnologiju. U drugom redu Rusi pokazuju i dokazuju da njima pravoslavci više nisu potrebni. Oni motivišu i pokazuju da jedan musliman, odnosno jedan čečen, jedan indijanac koji ima više od 120 kg, sedi na belom konju, ono što je bio simbol ratovanja belog čoveka. Nije to slučajno urađeno. I ne zameram. Putin ima svoje ciljive, mora da ih ostvari. Velika je zemlja, snažna. Ratovi su veliki. Ulog je previše veliki. To i naš problem nema nikakve veze. Normalno da ćemo uvek narode ko što su ruski podržavati i kineski i induski, ali ne možemo mi da kažemo da ne želimo zapadnu Evropu i da mi nećemo slobodne granice. Ne mi da, pa nismo mi divljaci. Ne možemo da kažemo s našim komšijama da nećemo da živimo. Ne možemo mi da kažemo da nećemo nigde u svetu da se razvijamo. Da nećemo novu tehniku, novu tehnologiju. Ne možemo mi da kažemo sada da nas ništa ne interesuje. Sve nas ovo interesuje, ali ne da nas vodi Toma Fila. On je preteča svega ovoga. On, ne da u hiljadu godina ljudi koji prave nauku u Srbiji budu fanarioti. Samo nam oni uče decu. E zbog toga smo propali, zbog učenja dece. Samo nam oni drže financije. Samo su oni savjetnici svuda po svetu Srbima i srpskom narodu. Mi propadamo, zbog naših savjetnika. Mi propadamo zbog načina kako nam je škola organizovala da naša deca, odnosno sistem uči, odnosno mi imamo našu istoriju, već ni ne možda da, da, da više razgovarate. On kaže, ja sam naučio. I on jednog svog prijatelja koji mi kaže, ne diraj mi samo Simu Milutinovića Sarajliju. Ovaj drugi mi kaže, ne diraj mi Njegoša. Ovaj treći kaže, ne diraj mi Vuka. Ma ne diram ja nikoga, ljudi. Oni potiru sami sebe a ne ja njih. Tako da, naša borba sada je mitska borba za spas Pećke patrijaršije, jer oni hoće da tu naprave ohridskoj arkepiskopiji. Taj rat traje desetinama vekova, deset, hiljadu, hiljadu i pol godina. Možda i dve hiljade godina traje rat na tim delovima teritorije. Njima je to potrebno. Zauzeli su nam mnoge polože, Naša situacija je kritična i teška. Ostali smo bez munici, mogućnosti za pregovore, mogućnosti da razgovaramo s nekim, mogućnosti da imamo saveznike. Uzeli su ih po svoje, uvukli se kod njih, kako u Rusiji, tako i u Indiji i Kini, tako u Americi, Evropskoj Uniji. Svuda su. Sila njihova je mnogo velika. Ali im hvali šta? Duhovnost i duh. Pohlepni su Raširili su svoje zadnjice, sede na sto mesta. Smatraju da nemamo nikakva prava. Tako, tako dobro razmislimo i treba da pričamo o tome da oni hoće da stvore novu vasiljansku patrijaršiju na teritoriji Ohrida, odnosno Ohridska episkopije. E, to im je cilj bio. Zato je Toma Fila to što jeste. Zato je njegov otac i njegov deda. Zato su nam okupirali crkvu. Zato su obukli mantije. Zato je u tome u tom delu najveći neprijatelj prema oduzimanju naše pećke patrijaršije. Zato i kažu da Albanci imaju moć molitve, a Srbi ga nemaju normalno, nego Albanci. Ko zna da shvati, on je shvatio. Ko ne zna, ne zna. Zato je Irine i doveo Vizantice i Vizantologi. O njima u naradnoj emisiji, ali i direktno. Šta oni pričaju, a šta je stvarno istina? O tome sledeći put bio je ovo Jugoslav Petrušić za dva rođaka sa sela. Lajkujte, Gledajte, dajte predloge, hajdemo da se vratimo našoj starini, čitamo i pišemo. Samo to može ih uništi i uvek da budemo svoji na svome. Inače, oni pokušavaju da nam oduzmu sve što imamo u nama. Ostalo su nam već oduzeli.